Prema narodnom običaju, praznik Svetog Georgija jedan je od najčešćih slava pravoslavnih Srba. Za ovaj praznik domaćini se pripremaju nekoliko dana ranije, a mi smo u Adaševcima zabeležili kako to rade prijatelji u bratskoj slozi i ljubavi, rekao nam je Dragan Đukić. Svake godine za petoga svake godine za Đurđe, uči Đurđeva dana, mi pečemo prasce, ja i moj komšija, jedan Milan Pogrmić. Možete da pogledate kako mi pre toga pripreme vršimo, uzmemo što se tiče pića nas dvojica i jelo od nas ovde i da čestitam svim građanima Srbije koji slave Đurđev dan. Poželio bi sve najbolje njima da bude u zdravlju i veselju. Đurđev dan se u narodu smatra za granicu između zime i leta, uz poruku da je Đurđev dan hajdučki sastanak, o čemu nam je govorio Milan Pogrmić. I mi smo neki hajduci, barabe i tako, ja i moj komšija, pa i zato mi to i pravimo tako. Trantibal to kaže da pečemo i da danas to obeležimo. Pa ćemo onda dalje da idemo da... Vidimo ovde danas ima i šta, pomagača, saradnika? Pa ima pomagača, saradnika, stručnjaka, nestručnjaka i svakaki nas. Uz domaćine tu su i njihovi prijatelji koji su došli da radost predstojećeg praznika podele zajedno, kaže Brana Ilić iz Adaševaca. Moj drug Dragan Đukić, Mića Pogrmić, evo, pošto vidite iz primernog da peku prasce za Đurđevdan, oni što spominju Rome i Romi slave, to svaka čast, čestitamo i Romima i našima i svima, ne bude sretna krsna slava Đurđevdan. Ja sam došao danas samo da im malo pomognem i da se družimo i ništa više ovako prijateljski. Vidimo ovdje ste, su domaćini stavili nacionalno obeležje. Jeste, zastava je tu, vijori se, to je po srpskom običaju, pa sad kako bude, tako i jeste i tako i treba da bude. Uz ovako bratski i složno raspoloženje bilo je istaknuto i nacionalno obeležje, a kako rekoše domaćini, bez srpske zastave ne možemo.